Pozdrav ljudi, pozdrav buraziri, dobrodošli na klip. Sada, evo nas opet u ovoj pozi, znamo šta se radi. Drama V2, Ilija Bokser opet napada. Ok, pogledao sam dole, pazi se, ok. To je jedno od najvećih sranja od videa. Ajde, prvo ćemo, ovaj lik nije normalan. Mene našao da hita. Imam ja ime. Ok, Ilija. Ajmo da imamo taj video. Ninja se, ajde, to što sam ovdje. Ninja se. U ovoj epizodi ćemo reagirati na moj rent pod navodnicima. Pod navodnicima. Sad ćemo da imamo šta je ovaj ishejtao na mene. Ovaj. Pozdrav ljudi, evo samo da uključim i feed. Dobro, to malo i promotamo. Inače da, novi naziv za vas će da budu burazeri i rent je na krug 556. Znači za početak da kažem... Ma bravo ljudi. Da vi znate zbog čega on mene renta, pa i vi bi, vrate, umrli. Ovo nije rent zato što... Dobro, ne zanima mene. A ne zanimate da nije rent? A ne zanimate? A važi buraz. Rentam te zato što se uvlačiš u bulju za sabove. Prosto jednostavno, ajmo dalje. Ok. Njegov naziv će bude Ilija Bokser ako nas... Da se ne lažemo, ovo sam ja već jednom pogledao. Novi rent, ok. Ja ovo nisam gledala. Ako vas zanima zašto me zove Ilija Bokser, napišite u komentarima pa ću da vam kažem. Prvo što mi se ne sviđa jeste ovo što vidite. Reklamiranje na kanalu 1 i reklamiranje na kanalu 2. Au, brate. Čekaj, Au, brate, a? To što ja reklamiram kanale, to je au, brate. Ja imam pravo da reći šta hoću. Content, ok. Dobro. Da reklamiram ako hoće. Ali neću budem bezobrazan, evo, suvan sam ja na njega. Ajmo da vidimo njegov content, ok. Among Us Part 2. Ok, to mi se sviđa. Dobro, video je normalno. Onda igramo, ok, Headball. Bela rekao mom gradu, to sam ja snimao. Ok. Ovo isto. Sub za sub live. Pa, brate. Dobro, ja sam jedno snimao, samo sub za sub. Zamisli, ja sam jednom snimio pa nikom ništa i ti si snimio nikom ništa. Stalno da hejt. Live i to je bio samo live. Jedan. I to je to. Da bi dobio malo suba jer su mi tad pali. Among Us, ok. Au. FIFA Mobile. Da. Pa šta ako ja snimam FIFA Mobile? Šta? Da, inače, ljudi, ako ste vidjeli njegov klip, čekaj samo malo, bam, ako ste vidjeli njegov klip, napušten vrtić, a ukoliko je to cringe, vrtić nije napušten, svaki dan se igram u njemu, igraju se preko 50 djece svakog dana, tako da, prosto. Sad ako, ne znam, ja snimaš Roblox, ja tebe da ishejtujem do kraja. Au, brate. Šta? Šta si rekao? Ti sad ako, ne znam, ja snimaš Roblox, ja tebe da ishejtujem do kraja. Ja neću da snimam Roblox nikad. Au, brate. Nije ti ovo da jede. Inače da, samo da znate zašto ima ovoliko lajko. Ima lik dosta akaunta, suba se naravno sam za sebe, ok. I lajko svaki se Da vidio. snimaš Subway Surf. Au. Pa šta, Subway Surf si ti snimio pa nikom ništa. Jedna epizoda. Znate da ne pričam. Svi subajte Balkan Gaming. Ja sam se zahvalio onom liku za sabove. A ok, ovo je već 4. video. Ok, ajmo dalje. Roblox. Epic Games. Epic. Brate, Epic Mini Games, alo. Ako za tu igru nikad nisi čuo u Robloxu, pa ti si retard. Nisam čuo. Znači ti si I piše Epic Games, ne Epic retard. Games. To je jedna od popularnih igara u Robloxu. Jedna od Smart. u top 10 od najpopularnijih. Ok, bro, skonto sam to. Ep 1 Roblox, Ep 1 Epic Games. Ok. Ja volim dve stvari u Robloxu. Mad City i Adopt Me, kako se zove već stvar. I Murder Mystery.
šansu da ga igram, ali Epic Games nikad čuo, druže. Ok, evo da je Brawl Stars. A ti kao nisi snimao? Pa da, ali nisam pred 2 nedelje. Dok je bio popularan. Brate, ko još igra Brawl Stars? Ok, Brawl Stars. Subway Surf. Brate. Subway Surf. Pre koliko? Pre 3 nedelje? 2. Na Đole 28 kanal. Subway Surf. Nemam reći. PS2. Bravo. Ti što nikad nisi čuo za tu igricu? Oh my god. Rekao je da nisam čuo za igricu. Au, brate. Liče. Evo ja ću kažem. Njemu mama ne daje facecam. Daj mu jedan video. Eto, to je dovoljno skontiti lika. I znam koju igrica PS12. Brate, neću ništa da ti kažem. Aj, čao. Dobro, ajde malo da premotamo. Evo ovo video je zadnji kanala 5. Ja sam mislio da ima samo jedan drugi broj. 4. Au, paklo. Vali, to što ima 5, nisi znao da ima 4? Ma bravo. Dobro, to ja sam pogrešila. Evo je pa 3. Au, Minecraft Pooh. Evo ga opet, reklamiranje kanala. Minecraft PvP. Among Us Headball 2. Streamovo. Among Us i Headball u live-u. Šta ti tu? Ja majke mi ovdje ne vidim slovo i. Ako vi vidite, lajkujte. Nije jasno. Au, sine. Pa ti se vodeš. Ima tu tragovi od igle. Da ne pričam ovaj thumbnail koji je skroz ukraden, najveće otvaranje kutija. Pa? Ko da ne svi kradu thumbnail i ti ukradeš thumbnail na Google pa nikom ništa? Ne, ja ne kradem. Kratko obaveštenje. Čekaj, ja ću ovaj video pogledam. Evo, pojačat ću malo. Bravo, tu sam snimio tako što sam obavestio šta ćemo, koliko ćemo boksova otvoriti i to. Ali zato nije potrebno da to. Ok, ovo si mogla da kažeš u klipu, nisi mogla da staviš samo video. Kontaš, brate. Ok. Gdje snijem što se mada? To su što igrice, a ovo epizodi Ma bravo. ništa igrati. Gledaj kako ti se čuje taj video, majko. Nije nego sve tebi, ti si ga tako snimio. Ako nećeš ništa da igraš, što igraš Brawl Stars? Ne igram Brawl Stars, nego sam u Brawl Starsu sve pokazao. Wow. The fuck, brate? Ti ne razumiješ da sam ja u taj video pokazao sve šta Taj ću video, da gramatika, otvarati i bate. to. U tom videu se kaže. U Brawl Passu Eto vidiš. za 3 dana izlazi veliko otvaranje. Kao što vidite šta imamo. Ćao drugi I džoj. ovdje 7 megaboksova. I uđite u naš klan. Samo sekund. Obavezno uđite. Samo da se učita više. Ajde više. Ko čita? Evo ljudi, učitalo se. Znači ovaj koči Nokia i u igrici. I ovo je moj klan. Mislim nije moj, nego naš. Druže, kupio si telefon koji nije nov. Ja sam kupio nov, tako da nemoj da se vređemo. Imamo i 96 GB. Tvoj ima 32, što znači. Vidite, Terminator 3, klopite 6 YouTube, zapratite me i to je to, ne Zapratite me. ovo ime. Sve je bilo da oni uđu u tvoj klan i da pokažu što će bude otvaranje. Content, novi intro. Usput pokazao sam mu ja. Ja sam mu lično pokazao kako napraviti thumbnail. Ja sam mu pokazao. I šta sad kao ti sve znaš pa si pokazao? Da,
I ti mora se sad i hvališ. Pokazao se. Ma, bravo. Ok. I Dobro me to malo. Znao sam da će skipuje, znao sam da će skipuje, bre. izvini, brat, što ima 200 thumbnaila. Brate, Zato ja što kad je sam... to jednostavno isti video, nego sam slučajno bio prekinuo kad sam snimao žmurke, bio sam prekinuo. Mogu si da ga spojiš, alo bre. Slučajno snimanje, samo sam ga nastavio, zato sam stavio, zato što je to jednostavno jedan isti video na 2 dela. Gdje ovaj thumbnail, ja sam se uplašio, buras. Što si se uplašio? Tripi. Ok, hvala vam za 100 suba. Prije jedan mjesec, za jedan mjesec si dobio 300. Uf, to je malo umno. Ok. Šta za mjesec dana sam dobio 100 suba, šta ti tu nije jasno? Ne 100, ja 30 sam rekao. Šta će biti to specijal za 100 saba? I šta je bilo? Šta je bilo 100 saba? Pa žmurke, majmune, Pa jedan. treba si da... A, vređamo se. Da si Ili jebamo se. bravo. Pa treba si da napiš Okej, u delu. bravo. 100. Star Gaming Live. Treba da napiše u delu. Ovako, znači treba da napiše to face review, žmurke, specijal za 100 saba da stavi. Ok, ajmo. Balkans Game Live. Alo, retarde, Balkans Gaming Live je lik. Da ne kažem youtuber. Lik snima, tako se zove, šta ti tu nije jasno? Šta on pomislio, nešto Balkan Live, ne znam ni ja. Pomislio si kao neki Balkan Live. Bože me, sad čuje, to je lik, kucaj na YouTube. Upravo, evo, sad ću upravo da ti pokažem ko je to. Opet reklamira. Evo ti, op. Ovako. Evo ovako. Evo ti ga taj lik. Šta ti tu nije jasno? I ne znam kako nema video snimce kad ima. Nema veze, možda izbrisao. Lik ima. To je lik. Nije to Balkan Live, brate. Bože me sačuvaj više. Ništa ljudi. Znači, završavamo ovdje epizodu. Lik je umobolan, retard, najveći na svijetu. Ćao. Ajde moj nadimak. Ništa, ćao. Ajmo da imamo sad i ovaj video. Đole, pazi se. Tu ću da izvučem sve dokaze. Da, ljudi, inače zaboravio sam nešto da vam kažem. To je da, Đole, ako gledaš ovaj video, ja mogu tebe da reportam zato što staviš moju facu na... Ti si pod jedan. Tu facu si ti pokazao u svom videu. Ja imam da ga pravim, da ga stavim gdje hoću. Kao što, na primjer, Muđa stavi klip i sad ga, na primjer, ispred svog vremena stavi u klipu. I Muđa se ne ljuti. Ti ne možeš da me reportaš, treba mnogo više ljudi. Skoro 100 ljudi treba da me reporta i da YouTube to sazna. Ajmo dalje. Svoj mail i tebe mogu da banuju zbog toga, bez moje dozvole si stavio moju facu. Ne mogu da me banuju, možda vidjet ćeš dobiješ da ban, neće. to obavezno pogledaj i obavezno da skineš što ćeš dobiti ban. I YouTube, nadam se da ćeš vidjeti. Nadam se da ćeš vidjeti. YouTube gleda svaki video i ništa neće ti. Jer YouTube je engleska kompanija. Ništa te neće razumeti na srpskom. Jednostavno, glup je, brate, lik. Ovaj video, stavio moju facu, banujte ga. Banujte. Bez moje dozvole. Tako da ono, čao. Au, jer to on rekao, da. On je rekao da nema dozvole. I ja, kad sam rekao da ću da napravim rent na njega, on se na YouTube rekao, ja sam rekao stavit ću njegovu sliku i stavit ću i napisat ću Ilija Bokser. On je rekao, ok, baš me briga. To je bilo danas, pred mog treninga fudbala. Izvinite ako sutra ne bude renta novog videa protiv Filipa, jer idem u Majdanpek na utakmicu, tako da ništa, burazeri, vidite ko mene smara. I ćao.